Sedam meseci posle svetske titule, naše šampionke su opet na okupu kako bi započele pripreme za drugu po redu Ligu nacija. Selektor Terzić je u hotelu Crown Plaza za sada okupio 18 odbojkašica. Zbog obaveza u klubovima još uvek nisu stigle baš sve, ali su tu mlade snage koje će uskočiti kada bude trebalo. Nismo se dugo videli od prošle godine, fale još par starijih igrača i evo prvi vikend se igra u Beogradu 21. maja i očekujem da ćemo pobediti i biti prvi u tom vikendu. Dugo se nije igralo u Beogradu i mislim da su sve devojke veoma srećne što je baš prvi vikend u Beogradu. Moja želja da većina igračica koje su bile na svetskom prvenstvu učestvuju na ovom prvom turniru, ipak se igra u Beogradu, sigurno je da mnogo ljudi iz Beograda i Srbije žele da vide te devojke na terenu posle osvojene titule prvaka sveta i probaćemo zaista da igramo u najkompletnije mogućem sastavu. Koliko će to biti moguće, vidjet ćemo, a za kasnije, za te turnire posle Beograda, sigurno da će sastav biti, ajde da kažemo, šarenolik. Mislim da je jako dobro, prvenstveno zbog mladih igračica, da steknu neko iskustvo, da igraju protiv najboljih ekipa, najvećem mogućem takmičenju, tako da naravno svi verujemo i vredno ćemo sigurno raditi da dođemo do cilja. Raduje činjenica da će ove godine stvarno selektor imati, da kažem, lep, ali možda i težak zadatak, jer je na tom nekom širom spisku, koliko sam videla, veći broj igračica, tako da mislim da će to biti lepa prilika i za mlađe igračice, za igračice iz domaće lige, da se probaju u nacionalnom dresu, u nekim takmičenjima na kojima možda neće biti toliko prioritet ove godine. Ono što raduje igračice, a i selektora, jeste povratak Bojane Milenković, koju je povreda udaljila sa svetskog prvenstva. Ja sam, znači, kad sam se povredila 4. oktobra, od 4. oktobra jedva sam čekala maj mesec da se evo upravo ovo sve ovde dešava i da se opet okupimo i da sve bude kao da, eto, ništa nije bilo. Definitivno, najtežih i mogu da kažem sigurno najgorih 7 meseci u mom životu. Definitivno to je prošlo, mnogo sam srećna što sam opet deo ove ekipe i što sam se vratila, sad svi kažu posle povrede jače nego ikad, ali nadam se da će biti tako. Našim odbojkašicama će biti potrebno mnogo snage za veoma zahtevnu sezonu koja je pred njima, a u okviru kojih očekuju Liga nacija, kvalifikacije za olimpijske igre, odbrana titule prvaka Evrope i na kraju svetski kup. Definitivno da raspored taj neki koji nam pravi Svetska federacija, ajde u najmanju ruku da kažemo, nije human i praktično je nemoguće da svi igrači igraju praktično sva takmičenja, tako da sigurno da ćemo napraviti neku varijantu da pojedini igrači odigraju ono što je najbitnije ove godine, a to su sigurno kvalifikacije za olimpijske igre pre svega, onda naravno i evropsko prvenstvo. Liga nacija će nam ipak poslužiti da probamo neke mlađe snage, da vidimo koji su to igrači koji mogu u nekom narednom periodu da se priključe reprezentaciji, da na kraju krajeva neke mlade devojke koje nikad nisu bile u reprezentaciji vide i osete celu tu atmosferu i način rada i sve drugo. Ženska seniorska reprezentacija Srbije, aktualni svetski prvak, igraće na startu druge lige nacija u četvrtoj grupi prvog vikenda u dvorani Aleksandar Nikolić u Beogradu. U prvom kolu Srbija će utorak 21. maja igrati protiv Holandije od 20 časova. U drugom kolu u sredu 22. maja Srbija će igrati protiv Koreje od 17 časova, a u poslednjem trećem kolu u četvrtak 23. maja protiv Turske od 20 časova.